Srbije, pre svega vam hvala što ste došli u ovolikom broju na konferenciju za medije povodom Niš Youth Festa koji će se održati 21. septembra u Nišu. Youth Fest je najveća jedinstvena manifestacija u regionu namenjena mladima u organizaciji Udruženja za mlade Srbija Z Treći svet i Youth Company DOO uz podršku partnera iz javnog i privatnog sektora kao i brojnih društvenih odgovornih kompanija. Ova manifestacija postajala je nezaobilazan događaj koji svake godine prolazi kroz evoluciju prateći želje i potrebe mladih. Pored edukativnog programa, na ovogodišnjem Niš Youth Festu nastupaće najveće regionalne muzičke zvezde kao što su Jelena Karleuša i Amadeus Band, a scenu će sa njima deliti i Youth Stars. Više o samom projektu govorit će direktorka festivala Nikolina Dodić, a potom će vas se obratiti i Jelena. I nakon što se završi konferencija, preći ćemo na grupne izjave, a sada reč dajem Nikolini. Hvala, Mašo. Hvala, Mašo. Poštovani predstavnici medija, hvala vam što ste došli u velikom broju da podržite Balkan Youth Fest koji će se ove godine održati u Nišu na Niškoj tvrđavi 21. septembra. Moje ime je Nikolina Dodić, ja sam direktorka festivala. Youth Fest je svoju priču započeo od 2019. godine kada je postao sinonim za mladalački duh i kreativnost i nakon uspešno održanog Beogradskog Youth Festa 2023. godine na Kalemegdanu, tokom dva festivalska dana okupio je preko 20.000 mladih posetilaca i time je dobio novu dimenziju popularnosti. Mi se trudimo da održavamo najviše moguće standarde i zbog toga smo i odlučili da pozovemo najveće muzičke zvezde kao što su Jelena Karleuša i Amadeus Band. Iskoristila bih ovu priliku da se zahvalim Jeleni što se odazvala pozivu za konferenciju za štampu. Također ne sumnjamo da će napraviti ogroman spektakl u Nišu 21. septembra. Pored Jelene i Amadeusa na festivalu nastupit će i Youth Stars, koga čine četiri mlade, veoma talentovane osobe koji će deliti scenu sa njima te večeri. Oni prolaze višemesečne pripreme sa našim stručnim produkcijskim timom i naš festival njima daje platformu za dalji napredak i za neke možda buduće izazove. Takođe, pored Youth Starsa i Youth Stagea, naš festival čini i program koji je rađen po nacionalnoj strategiji za mlade Republike Srbije, a to je Youth Village. Youth Village predstavlja samo srce našeg festivala i sadrži program koji je namenjen svim mladima za razmenu nekih ideja, iskustava, za sticanje novih znanja, veština, za prolazak kroz razne radionice i predavanja i sadrži zone kao što su eko, IT, kultura i tradicija, mladi i turizam, chill i zabava i zona mama, tata i ja. Ključna komponenta našeg festivala jeste da je podržan od strane ministarstava, kao što su Ministarstvo za brigu o porodici i demografiji, Ministarstvo za unutrašnje poslove, Ministarstvo za turizam i omladinu. I takođe bih se veoma zahvalila našim partnerima koji su nam pružili podršku, kao što su Niš Ekspres, Agencija za bezbednost saobraćaja, Sportski savez Srbije, Crveni krst grada Niša, kao i mnogi drugi. Takođe se nadamo da će novo rukovodstvo grada Niša prepoznati značaj našeg velikog festivala za mlade i da će nam pružiti podršku. Ja se još jednom zahvaljujem svima koji ste došli. Ovo je samo početak svega onoga što pripremamo za mlade u narednim godinama i vidimo se u Nišu 21. septembra. Hvala. I sada reč prepuštam Jeleni Karleuši. Poštovani predstavnici medija, dragi organizatori ovog lepog festivala, hvala vam što ste došli, hvala vam što ste me pozvali. 21. septembar, ja se nadam da će ostati onako zabeležen zlatnim slovima u možda ne u istoriji, ali u showbiz istoriji Niša kao jedan od najvećih, najmasovnijih, najposećenijih i najboljih koncerata ikada koji se održa u Nišu. Pretpostavljam da ste me zato i zvali. Meni je želja da se stvarno ovaj datum zapamti po masovnosti posete ovog leta. Evo malo i da napravimo jednu malu retrospektivu. Ovog leta smo imali ogromne koncerte po čitavom regionu i imam tu sreću da kažem da smo obarali rekorde posete u svakom gradu gde smo se pojavili. Tako da očekujem da će Niš, kao možda i najveći grad do sada, napraviti jedan broj ljudi koji će ostati upamćen kao
svojevrsni rekord za grad Niš. Jako je bitno da se to desi, zato što je reč o festivalu mladih. Mladi su budućnost, mladi su ono što je budućnost Srbije i jako mi je drago što mene negde prepoznaju kao nekog koga vole da slušaju i muzički i ne samo muzički, tako da mislim da je jako, jako bitno da i mediji i kompletan Niš podrži ovaj festival. Hvala, nadam se da će biti fantastično, sigurna sam i u Amadeus Band, oni su fantastični i da neće biti kišna noć, da će biti lepo, tu još uvek traje leto ako se ne varam, tako da će biti lepo letnje veče, ali opet ponovit ću, 21. septembar, prosto imam veliku želju da se desi jedan rekordan broj ljudi i da to budu snimci koji će ostati upamćeni i kada je reč o gradu Nišu i kada je reč o mojoj karijeri. Koncert je na platovu ispred Niške tvrđave, što daje poseban onako jedan plezir i značaj. Ta lokacija izgleda onako velelepno i znam da će moja ekipa zajedno sa mnom napraviti da taj koncert izgleda onako svetski i kako Niš do sada nije video. Tako da, eto, dođite svi, ja vas pozivam 21. podržite ovo, je jako bitno da grad Niš i čitava Srbija i svi mediji podržavaju sve što ima veze sa mladima, jer opet kažem, mladi su snaga Srbije, mladi su ono u što treba najviše da ulažemo i za čiju budućnost treba da se borimo, tako da a i njihova dobra zabava i dobro raspoloženje je jako bitno, tako da šta oni podržavaju, šta se njima sviđa, to je ono što će leteti u budućnosti. Eto, 21. septembar, grad Niš, plato ispred Niške tvrđave, Amadeus Band i moja malenkost, dođite da zajedno napravimo spektakl za pamćenje i da oborimo sve rekorde posete, jer bez drage publike to je prosto nemoguće. Eto. Hvala Jelena, hvala Nikolina. Vam. Kolege, ukoliko nemate pitanja, prešli bismo na grupnu izjavu. Da li ima neka pitanja? Nema. Hvala vam puno još jednom što Oni ste došli. Oni meni inače skoro svaki dan viđaju na nekom trgu i na nekom događaju, tako da su me pitali skoro sve. Ja otprilike i znam šta imaju da mi, kakvo pitanje imaju da mi postave, pa unapred ajde tako da kažem i odgovorim bez da sam čula pitanje. Jako je bitno napomenuti i to da sve ove trgove što radimo i sve velike koncerte koje imamo, imali smo veliku, veliku podršku građana tih gradova i publike, tako da evo još jednom ponoviću da je meni izuzetno bitno da Niš pokaže kao jedan od najvećih gradova do sada veliku podršku u ovom festivalu, da podrži mlade, ali zašto da ne i mene, jer ovo će biti moj prvi veliki koncert u Nišu. Za skoro 30 godina karijere ovo je prvi put da ću nastupiti na ovakav način koncertno u Nišu i jako mi je bitno da bude sve kako treba. Eto. Imam ja pitanje za vas. Koliki je to onda izazov za vas? Veliki izazov zato što skoro 3 decenije nisam pravila koncert i sada mi se pružila prilika. Prosto je neverovatno da do sada nisam pravila nikakvu ni koncertnu turneju, ali tim pre očekujem da će biti ogroman odziv publike koja me je godinama i decenijama čekala i tražila i imam onako veliku obavezu da to ne bude puki nastup, nego stvarno koncert onakav kakav ja, na primjer, napravim u Beogradu, da niška publika ne bude uskraćena za jedan pravi, pravi svetski spektakl. Tako da, evo, bitno je jako meni, jer svi ovi gradovi koji se dešavaju zaključno sa Nišom, koji će biti verovatno onako pravi spektakl, to je nešto što ću ja pamtiti čitav život i što će zauvek ostati zapisano zlatnim slovima u mojej karijeri, jer bližimo se uskoro o mom velikom jubileju od 30 godina i jako je bitno da pokažem da na terenu da nisam uzalud radila sve ove godine. Bravo.
Hvala vam puno kolegi, a sada i hvala naravno još jednom Jeleni Nikolini i sada prelazimo na grupne izjave. Hoćete ovaj lakše da ostanete da sedite pa da stavim mikrofona ili hoćete da ostane? Ili da stavim kako vam?